Nagle de ta web. Pa da ne vidim baš i ne bi rekao. Stani! Šta je? Kad sam ja prvi, ja se i bavim ubijanjem ljudi. Ko sam ti da staneš, ne brati mater! Pazi, ako imam neke vrlo bitne informacije da ti kažem. Što misliš da bi ti verovao? Znaš da mi veruješ, ali ne, baš nije tvoj kurac. Neko mnogo važniji i mnogo jači od tebe zapravo hoće da me ubije. Tako je, sve jedno sam mrtav čovjek. Ali, vidimo li se drftiš nešto. Evo, dođi, zaviješ mi ruke, još ti bude lakše. Nemoj da si se mrtno odmah ti da ja, natim pređe.